I dobrodošli u vlogmas broj 13. Prozorčić za danas je ovde. Hajde da ga otvorimo zajedno. Samo ne znam gde. Aha, evo ga, ovako. Neće. Evo je. Što bi rekla Viktorija, evo je. To jest, evo ga. Ovo je također nešto od Jagode. Samo što Nina ne može da otvori to. Sekund. I u pitanju je regenerator za kosu, takođe od Jagode, tako da super, imam šampon i regenerator sada za put. I ljudi, dobro jutro i dobrodošli u vlogmas broj 13. Dobro jutro! Hi, Tixi! Evo je Bekana ovde. Spremamo se, David je otišao da završi nešto, tako da mi se spremamo i danas idemo u SCS, u njihov tržni centar. Idemo u Primark, tako da to je to, ja imam ovaj duks, ovaj tičin duks, mislim da je iz Stradivariusa, imam Piazza Italia farmerke koje su odlične i jako, jako udobne na nogama i dalje nemam ništa, imam čarape, ali danas imam sive da se bele ne bi isprljale, šalim se. Zavezala sam kosu zato što mi je već 3 dana i sinoć sam trebala da je operem, ali pošto je isfenirana ovako mi lepo izgleda. Lepo sam zategla ovaj rep, tako da danas ću da nosim zavezanu kosu, idemo u tržni centar i ne znam šta ćemo posle raditi, ali idete sa nama. Evo šta se desi kada ostavite dete na 2 minuta, na 2 minuta, Viktorija, nemoj da vadiš više. Izvadila je sve, vlažem aramice, ubit ću se. Ajde sad sve da vratimo, čekaj. Dobrodošli u naš room tour stanja u Beču, izvolite. Slobno možeš da pričaš, Tixi. Evo za početak, kada uđete imamo ovako jednu veliku kuhinju. Tu ima malo pažljivih sudova, to zanemarite. Malo grickalica, mlacak kugle, jabuka, ostalo voće smo pojeli, sorry. I jedni suncokret, to je to, da. Ovdje su jakne, Tijanin kofer, Tijanine stvari, djubre, jako bitna stvar, šalim se, sa vaše leve strane, ali tako, koja je moja desna, nalazi se naše kupatilo, koje je ekstra veliko i voljela bih da imam ovako kod kuće. Ono nismo uspeli da sredimo, ali nema veze, imamo tu mnogo kozmetike, ovdje je lavabo, kada. Trebali smo gledalo. To je titića. Da, snimate, nemojte da snimate. Ups. Tako da, jako je lepo. Na senzor je ovaj lavabo, to je ova česma. Tako da, thumbs up. Idemo dalje. Evo ja. Kako ti? Ajde. Ovdje kad malo prođemo ovim kozmičićem, imamo veliku dnevnu sobu. Dobro, nije baš tako velika, ali meni se baš sviđa. Ovdje je kućinski sto, to je saprezarija, mali stočić, imamo Viktoriju, ona ne ide u zolista, ali nema veze. Najnoša stvar je ovdje, Tijena je pala na dugu, pogledala. Ovdje je TV, imamo četvr hranilicu, dođe i pokaže pogled sa prozora. Nije ništa specijalno, ali ok je ovaj kraj u kom nam je stan. I posljednja stvar je... Štite mi to, Arbic. I posljednja stvar je spavaća soba. Uspjela sam da je sredim. Nažalost nisam uspjela snimiti ovaj room tour čim smo ušli jer je Viktorija spavala. Tako da sam sad sredila koliko toliko. Mi smo ovdje već 2 dana, tako da mora da bude malo naznaka života ovdje. Imamo i krevetac. Malo da se odmorimo. Mnogo dugo traja ovaj room tour, što misliš? 2 minuta i 36 sekundi. I kako se zove, imamo jedno lepo gledalo, daj sad meni. Hvala ti. Ti ću se odjavljati. Imamo mnogo lepo gledalo koje je ovdje, lampa, Viktorija opet u kadru. Poseljina je plava, ali nema veze. Ona voli to, tako da, a evo je moja noga. Idemo dalje. To bi bilo to, nadam se da vam se svide ovaj room tour. Reci čao, bebi. Čao, bebi. Čao, bebi. I zavese su jako lepe, visoki su plafoni, imamo slike,
Stvarno je super, krevet je baš udoban. Pogledajte dušek kako je visok. Tako da, to bi bilo to. Ćao! Evo, izašli smo iz kuće. Vozim Viktoriju. David još nije došao, čekamo ga. Za to vrijeme ćemo imamo negdje da se slikamo i možda nešto da pojedemo, popijemo kafu. Vidjet ćemo. I onda idemo u onaj tržni centar. Ljudi moji, mi smo ušli u Kik. Tiče otkrila. To nam se nalazi bukvalno preko puta stana. Meni je to poznato, da li smo vidjeli u Mađarskoj ili negde. Ima prelepih stvari, nešto kao Jumbo otprilike. Tako da, pare će se potrošiti u svakom slučaju. Ušli smo u Muller, znači ovo je raj i pogledajte cene za Victoria's Secret, znači mnogo jeftinije nego na aerodromu. Tako da. Jeste, ljubim, ima mama taj, taj mi ne treba, ajde nađemo neki drugi. Ja sam oduševljena. Ostavi, ostavi. Viki! Gdje si, bebi? Pritisni. I mi još uvijek nismo otišli u shopping centar. Došli smo da uzmemo kobasice. U ovom Milleru smo uzeli samo Coca-Cola, vanila i Viktorije neke bombonice. Sad ćemo da jedemo. Sjeli smo u Mac, pijemo kafu. Ja sam uzela kapućino, tiča latte sa vanilom. Viktor je uspjela da izgubi i moje i njene rukavice. Davida još nema, jako lako uvodim zato što hoću da idem u Primark. A mislim da on radi do 7 ili do pola 8, tako nešto. A sada je već 3 sata. Vidjet ćemo kako će sve da prođe. Viktorija luduje. Jako sam se iznervirala što je izgubila. Ajde što je izgubila moje, nego što je izgubila svoje rukavice. Jer smo jedan par već izgubili. Tako da, nadam se ćemo u Primarku sada nađemo sve to što nam treba. Ljudi moji, Tijana i ja smo na zadnjoj stanici koja se zove Oberla. Evo je. Rekla bi sad nešto. Poenta je da je sada 5 sati i da mi sljedeći bus za shopping centar imamo... Nije pola 6, 5 je. Sljedeći bus imamo za 7 minuta. Uda ovaj brod plovi. I njima treba da putujemo sat vremena kroz neka sela i ne znam ti nija šta. Zapravo nije Beč, ne to čovjek sela. Tako da, da li će se isplatiti, da li ćemo samo izgubiti vreme. Sad ćemo da vidimo, vodimo vas u pustolovinu sa Tixi i Nixi. Ostanite, ostanite na našem kanalu još malo. Mi smo pokazala snijeg. Da, inače pada snijeg. Vidite kako je lijepo. Bjeku smo ostavili sa Davidom u stanu, zato što je zaspala i zato što je hladno i ne bismo mogli da je vodimo. Jel nas? Nije ni bas. Vozimo s ovim 266 busem, ovo vam je kao neki 707 po ovoj, kako se zove, Mala Austrija, nije Mala Austrija. Kako se zove? Šta je? Donja Austrija. Donja, da. Donja Austrija. I tako... Sveće smo davno izašle. Sveće smo izašle. Pasušte, tražimo... Tražimo SCS kako bismo otišli u taj Primark. Ovo nešto su njivo, vidite, da. Verovatno idem dola. Imamo mapu, znamo gdje treba da siđemo, ali ne vidi se baš. Evo ga metro. Aha, što je rekao posle metroa? Pa sad ćemo kao mi nešto. Rekao nam jedan dečko nešto metro. Metro, ali ne znam što metro. To sam od mi nekaj zove metro. Jesam. Jo, ljudi moji. Jo, ljudi, ne znam kako ćemo se vratiti u kuću. Nećemo se. Ajde idem da vidim gdje smo. Operacija Primark! Uspešna! Samo ne znam gdje ulazimo sad. Evo ga, vidite koliki je. Majko moja! Jej! Ljudi moji, ušli smo u shopping centar. Ja ne verujem. Znači, to kako smo pokušavali? Znači, pokušavali smo da uđemo izvan shopping centra, kao jadnici neki. Da službene ulaze. Da. Koji su zaključeni. U fazonu, ako možete, vi nam otvorite, jer mi više nemamo snage. Znači, sad smo ovdje i ne dolazimo.
ako ne kupimo ono što nam treba, ja ne znam, stvarno. Ima sam svaku koga pitaš na engleskom da ti pomogne, on kaže, kad pitaš da you speak English, nekama se prvo kaže, no. I onda nije na meni nešto kaže i onda su pozvano, ne, čekajte. Evo ga, wow, jej. Uspjele smo. Napokon. Hello, Primark. Ljudi moji, ovdje je prelepo, ovo je ogromno i uspjeli smo da uzmemo u Primark ono što smo zamislili, doduše ne sve, ali nemamo vremena, bukvalno nam za ovo treba cijel dan. Šta se desilo? Šta se desilo? Kupila sam ozdanje i rekao, ajde da stavim pare i zaprijem nam pokus. Baba Živka, molim te, reaguj u hitnom poslu. Mirka, što ćeš mercerka? Dobro, koliko para, toliko možete. 4 eur, 4 eur. To su kese. A mi bilo lep. Znači, sve je bilo bitno, znači da ima za novčanice, da ima za kartice, da ima za sitnice, ali... Mnogo tražiš za 4 eura. Ne, ovo ne smije da se dira. Ovo neki oko lep. Ja da stavim ovo bogatstvo sad na sigurno. Znači, Bož. Vidim ja da neću što baciš onaj stari. Pa meni će se pare da ispadnu, ja ću da pokratim nekako od odmah. A dobro, ovako lepo izgleda, nije loše. Aj, slaži mi se uz moju novu tarbicu. Ja, Bože, hit. I stajem u mini tarbicu, gledaj ovo sad. Sitne pare, to nije za mene, učite. Meni. Nema, nema, ja svi treba će ti za kartu, za bus, sutra. Imam celo dnevno. Šalim se. Jo Bože, znači smrzu. Čekaj, mami, na to. Mama, ne kupila sam ti pare. Ona ste bez greče. Još kad je pretrpa. Moja mama je samo pretrpa. A vidite Viki što smo. Ja. Ovo je tetka ti. Zato što smo danas izgubili Frozen, tako da nema Frozen. I dupla sad, mama ne može da se ljubi. Tika uzela ove za 1 euro. Ne sam da isprobam. Najisplodljivija stvar. Čekaj, nećem da radimo home na stanici, ajde kad dođemo u kuću. Sva skreće od 37 do 4 euro, ja nosim 38, znači mala verovatnoća da će baš odmah da pupim. Za 3 euro nosim 1,7 euro. Da, 200 kinti i 7 komada. I 1,5 euro. Kako od Kineza. Ja pijem Red Bulla. Ja sam trebala kabal isto. Kabal vidi kako je, kaže 1 metar. Znači to je dovoljno od utičnice do kreveta. E, majko moja. Dalje, više ne sam dovadim. Došli ljudi. Sve više, skupaj je karto da dođete da vam zašto ne znači da ste zaista da potrebite. Vidi balon tamo što stoji. Evo nas, vratile smo se. To smo kupile. Da. I kupile smo i trenerku. U tom kolicu. Ajde, prvo ćemo ovo da pokažemo, pa ćemo onda trenerku. Ajde, ti pokaži posle što si ti kupila. Ajde, ti ćem da pokažeš isto. Kao što sam rekla, vratile smo se iz čuvenog Primarka. Imamo dve ogromne kese. Ja imam istu taru. Da. I ajde, vadimo jednu stvar ti i jednu stvar ja. Evo, ja ću prvo pokažem pidžamu. Ja sam otišla u Primark da bih kupila neku pidžamu. Ovo je bila 7 eura i obična je pamučna, tako da super iška. Okej, okay, imam i jednu taru. Stani ti, Viktorija, na kraju. Ali ja ovaj put imam spevačicu, isto 7 eura. Disney. Prelepa je, meni žao što nisam i nju. Slatko. Sljedeća stvar, bile bi ove čarapice za Viktoriju, Frozen, bile su 3 eura. Čarapice za mene. Bele, komada, 7. Ja sam uzela sastavljena.
Kolike su bile? Evo, I crne su mi skoro, evo ga 70. Ali imam i bele, to je... Imaju bele, Viki mi je dala, tamo su negdje, znači... Ja sam uzela bele, Nina je uzela crne i bele. Da, ja sam uzela crne i bele, ali Viktorija već vadila ove crne. Čekaj, Viktorija, da se snimimo lepo i onda ćemo sve to. Ajde se. Sad sam ja na redu. Da. Biće da ti mene kopira. Imamo papuče kao slipere, ovo nisu kao... Ja sam joj otkrila. Iste su. 2, 2,5 eura. 2,5 eura, ali ovo nisu sada onim tvrdim džonom, tako da su ovo baš one slipere. Da, baš su ono kao za dokupatnje. Epa, pa sam prešla. Broj 38. Ovdje sam nasilje fajt, zato što ja imam kukavice koje su slatke kao kruša. I ja mislim da su ovo fine jedne kukavice za Euripo. To je jako fino. I tople su. A Nina ima... Ja imam ove, ali moje su touch, to je bitno. Ali vidite vi ove dronjice. Ove ovdje. Dronjice. Nina meni donela ovo i kaže, Tijana, ovo je touch. Ja kažem, okej. I radi. I radi, da. Ovo dva prstića savršeno dobro funkcionišu na telefonu. Kaže, Nina dolazi da skratimo priču i kaže, ovo je touch. Kaže, dolar, ne dolar, vidim. Euro i po. Euro i po. Ovo je touch. Ja kažem, fino i ona ljubazno donese i meni dva komada. Sebi njoj uzme. Ali ja kad sam ih videla, ja sam bila u fazonu, ne. Naravno da je proverila i stvarno radi, bila je sva ponosna. Nego ja bih samo da se otvori neko glasanje. Ajde, ajde, evo. Ona kaže da su moje rukavice. Koje su više devčije? Ajde, realno. Ove koje su skoro pa bele ili ove koje su drečave? Ali ovo nije drečava, ovo ima kao pliš. Ovo stvarno je dolar ripa, mislim. Molim vas. Molim te. Dobro. Jedan savjet koji je onako dobro iz svog srca želim da vam da, nemojte da idete u primar. Imate džambu u srbi. Dobro, ajde, idi dalje. Ne moraš novčanik, to si već ishejtovala. A novčanik si već ishejtovala, tako da... Ajde, čisto da ga pokažem da bi ti pokazala još nešto. Čekaj, imam ja isto. Novčanik 4 eura. Ja se prilito palim na ovaj primic. Ja se palim na ovoj zmijski i ovo je bilo isto 4. Ima ja isto. Meni je bilo bitno da ima za cash, da ima za novac i kao kartice. Međutim, ovo je kuklo. Mama, nema ja biti. Čekaj, Viki, samo da mama kaže, ali može? Je važno? Ovaj card holder je bio 4 eura. Mnogo mi se svidao, ja imam običan crni, ali ovaj je nekako baš je mekan i sladak i... Nije pukao za sad. Za sad nije pukao, da. I ovdje mogu da stanu pare, tako da... Mislim da je ovo mnogo kvalitetnije od novčanika jer kao manje je, pa kao... Neće pući. Neće. Verujem da to neće pući. Šta imaš još? Imam helenke, zato što sam obične crne helenke, fine, rastegljive. Staćemo valjda. Majke mi je, eš. I fine su, finje materijale, ovo stvarno mogu za sada da... 4 eura, molim. I ono što je presudilo u kupovini ovoga, improved quality. Znači, nadam se da će da puknu posle 3. puta. Cena 4 eura, eš. Tako da, ovo je okej, vidjet ćemo koliko će da izdražiti. Za 4 eura, Viktor i jedan duks, koji je divan. I stvarno kvalitetan i odmah ću da pokažem da sam njega ukombinovala sa istim takvim žutim helankama koje idu u paru sa ovim i ovo je bilo 4,5 eura. Ovo je čak i nije za mene. Ovo je... Izvinjavam se, ljudi. Mnogo je lepa. Ajde što je lepa, to je... Prvo što je ogromno. Zaista je ogromna. Ima ovaj fini detalj, opet ovaj neki prijem klakon što me nije trenutno prije. Cena je 12 eura i ona sa sobom još ima i dodatak, ovo sad vidim. Ima i neseser koji je kvalitetniji od mog naučenika očigledno. Klasika, nema šlic, nema ništa, ovo je klasično, ona tvorni zarad.
što može da se uzme za 1000 i nešto, da je, ne znam koliko. Boga mi 3000, ovo je duplo jeftinije, da. Ovo je, eto, 12 eura, ogromno, za pijacu dušu dalo. E sad, jedna stvar oko koje stoji zanimljiva priča, ali nećemo baš da je pričamo, poenta je da sam ja htjela pidžamu za... Stani, Viktorija, point je da sam ja htjela da uzmem pižamu za Bleju i Tijana mi je rekla ne. Okej, uzela sam ja i pižamu za kao ovo, za po kući i to, ali Tijana je rekla... Tijana je rekla, mora jedna seksu. I ja rekao, ajde daj ovu, vidim 6 eura, nije skupa, Stipsa neće da da više. Kad ono, sve sam Jebote. Poenta je bila da Stipsa nije htjela da da više od 6 eura za seksi plaćicu i ja na kasu kad ono euro. Nina dolazi sa pričom. Čičo, da mi pomogneš, koja spavačica? Pidžamu da kupim, ima ih mali milijon. Kažu, ima 300 miliona. Toliko teško odabrati spavačicu. Ja kao, ajde, pomoći ću ti. Mislim se, sad ću ja to dobrezom da izađemo. I sad ne znam gdje sam stala. Dakle, Nina dolazi. Da mi kome mogli još spavačicu da nađem, tačnije pidžamu. Ja kažem, okej, ajde, ima i to vidite, ne može da odluči, sad ćemo mi to dobrezamo. Dolazim, Nina se hvata za karirano plavu pidžamu. I kažem, meni je ovo simpatično, a ona ja mislim da moja baba Živka ne bi opet. Moj deda Rajče nosio takvu pidžamu, pa me podsjetilo na njega. Ne, stvarno, ja volim te karirane pidžame zato što me podsjećaju onako na... Novu godinu i tako to, mislila sam kao... Nina kaže, kako si rekla, blame? Ja rekao, Nina, pogledaj na što ti ovo liče, ako kupeš pidžamu i udata si. Udata si. Kako ja, okej. Savjet plus, nebitno. Savjet plus, nebitno. Znači, poenta je da sam ja na kraju ovo platila euro. Znači, ovo stvarno si isplatilo što smo išli i... Ne, isplatilo ti se u suštini što si mene poslušala. Da, da. Ali, ovdje stvarno piše 6 eura. Pa piše, ja stvarno nisam sigurna kako je ovo ispalo jedan. Evo, i ovdje isto, i ovo je sve posebno 6 eura. Ajde, možemo da kažemo da si možda imala i sreće, no? Možda je nešto felerično, ali ne znam zašto bi bilo. Vidiš, evo ovo je XS, a ovo je M. Vidiš? XS je. Čak sam udjela XS. Čak sam udjela dobar broj. Slatko je. Tako da, ispalo je super, jel' tako? I posljednja stvar koju sam uzela, koju je Viktori ovdje rastopala. Da, Tijana je uzela Viktori. Imam, da, kupila sam, zato što smo danas nesrećnim slučajem ispletom okolnosti izgubili jednu rukavicu, Viki je izgubila njenu i jednu Nininu. I onda sam ja našla još slađe. Cvajko manom da dete može da baca. Za euro i po. Da, euro i po. A jedna od najskupljih stvari definitivno bi bile gaće. Jer smo i uzeli frozen gaćice. Evo je kesica, 7 eura su bile. Doduše 6 komada, tako da nije to ništa strašno. Jedne fale. To je euro i 20 po gaćama. Da. 150 dinara! U svakom slučaju Viktorija je uzela jedne, tako da ko zna gde su, ali to bi bio naš haul i naš ulov. Najskuplje smo izgleda platili kartu od mesta gde smo mi u Bežu do SCS-a, ali nema veze jer isplatilo se stvarno i ove čarape, mislim, za manje od 2 eura 7 komada, tako da isplati se samo ako idete u, kako se zove, u taj shopping centar, idite preko dana, to jest iskoristite ceo dan. Da. Mi smo 2 sata pred zatvaranje otišle misleći kao, ha, stižemo sve, kao to je tu. Ono, brate mili, putuješ sat i po vremena do tamo. Ali upoznali smo nove drugare, Nina je zaustavila svakog mogućeg prolaznika.
da ga pita gdje je taj centar, da. Kako stići do centra. Tako da ljudi pomažu, pogotovo što ima dosta naših, svaki šofer. Da, svaki šofer priča srpski, tako da. Vozač autobus je bio naš čovjek, dakle nemojte početi sa do you speak English, nego počnite sa da li priča srpski. Srpski? A? Da, da, da. Suštine, da. A, ja mislim da smo danas sreli jednom 6 ili 7 ljudi koji su nam... Čak i u magazinu. Da, koji su nam rekli nešto na srpskom, možda čak i više ljudi. Tako da Beč je pun Srba i... To nije mit. To je super. To nije mit. Da. E, i to bi bilo to za ovaj vlog i gleda će biti ovo najduži vlog do sada jer kao... Ima baš jer imali materijala. Smo najduži dan. Da. Ovaj dan se jako... E, nismo pokazale trenerku koju smo kupile kada smo izgubile rukavice. Da. E, si pokazala meni tu erpicu? Ja sam u prošlom, da. Kupila sam i 2 trenerke u Tezenicu za 5 eura. Iste. Ali to je u sobi, a Viktor je sad sa Davidom i ako sad uđemo, tako da to vam nećemo pokazati. Vidjet ćete na nama, verovatno ćemo se da ih obučemo jer više nemamo šta da obučemo. Pošto smo mi došle ovdje misleći kao da naći ćemo ovdje neke outfite i kupit ćemo ovdje nešto od garderobe. A sve što smo mi kupile... Ali baš ni na bleju u pidžami. Ni na bleju u pidžami po kući. Ajde da ih probamo kao što. Udobnije od ovih mojih. Da vidimo kako je... A, ovo ne mogu ja... Ajde, ja hoću moj Ivani da poklonim. Ovo ću ih kapati ovako. Probam. Fora da se slikamo za Instagram u njima, kakva je Ivana. Ivana, sorry, brate. Ti znaš da ja tebe baš volim, ali... Ono kao... Sestra više kupuje tebi nego sebi, to nemaš tako. Ja sam mi idem i da kažem falinke. Za 2 eura, brate, mili, nek mi budu dobre dok sam u vetru. A ti snimaš? E. Sada ćemo da vidimo. O, ekstra. Pa ja, boga mi izgledaju slađe. Ne, izgledaju mnogo slađe nego što zapravo da, ovako. Da, mnogo sad ćemo da vam pokažemo. Ovako. Jako su slatke, stavi i ti ovdje. Ja možda moje dam sestri, tako da ne znam, ja imam kao nekima da ove se raspišu. Baš su slatke. 2 komada. Zašto? Kaš nismo uzeli 2 para. Glupe smo, nemojte ništa da nas slatke. Ništa. Ajde vidimo se, čao.